Bezbednosni izazovi su naša svakodnevnica. Migrantska kriza je na državnoj granici 100 km od Staropazovačke opštine, a ova opština je raskrsnica značajnih drumova i pruga kojima krstare ljudi dobrih, ali i mračnih namera, koji u kriminalu vide svoju korist. Vlada Srbije je usvajajući strategiju policije u zajednici dala smernice u razvoju novih načina saradnje policije sa građanima, zajednicom i institucijama, a zbog povećanja lične i kolektivne bezbednosti. Shodno tome, i Skupština opštine Staropazova je 26. novembra donela odluku o obrazovanju Saveta za bezbednost od 12 članova. Savet za bezbednost je savetodavno stručno telo Skupštine opštine Stara Pazova, a sve u cilju prevencije na suzbijanju kriminaliteta, podizanja bezbednosti kulture građana, poboljšanje ukupne bezbednosti građana, kao i stalne procene bezbednosti, bezbednostnog stanja na teritoriji opštine Stara Pazova. Pored koordinatora, Savet za bezbednost činiće 3 predstavnika lokalne samouprave, predstavnici policijske stanice, vatrogasno-spasilačke jedinice, doma zdravlja, obrazovno-vaspitnih ustanova, osnovnog suda, odeljenja prekršajnog suda u Staroj Pazovi i osnovnog javnog tužilaštva, Centra za socijalni rad i Crvenog krsta. Jedan od strateških ciljeva je i saradnja i partnerstvo policije sa zajednicom. Kao što se vidi, ovo predstavlja jedan forum saradnje, razmene ideja i stavova radi postizanja dogovora u planiranju bezbednosti i prevencije, a sve u cilju zaštite i poboljšanja uslova i života građana naše opštine. Savet između ostalog ima zadatak vršenja procene bezbednosnog ambijenta u opštini. Donosi smernice za akciono delovanje na prevenciji u cilju suzbijanja kriminala na nivou opštine, vrši procenu potrebnih resursa za realizaciju svojih aktivnosti i predlaže način njihovog obezbeđenja. Formira radne grupe koje će kreirati i implementirati konkretne projekte i vršiti analizu i ocenu aktivnosti. Dalje, aktivno učestvuje u praćenju, proceni, usmeravanju i evaluaciji razvoja projekata kojima se deluje na pojedine bezbednosne probleme na području opštine. U cilju unapređenja stanja bezbednosti na lokalnom nivou donosi i akcione planove. Ovo savjetodavno stručno telo najmanje jednom godišnje izveštavaće Skupštinu opštine o svom radu.